Zdravo svima! Ja sam Nađa. Ja sam Marija. I dobrodošli na naš novi video. Danas snimamo, videla sam ovo kod Jenny na kanalu i ne znam da li je ko drugi to radio, ali mi se jako dopala ideja da se odgovori na 100 pitanja u roku od 5 minuta, pa ćemo vidjeti da li ćemo Marija i ja uspjeti. 3, 4, sad. Da li spavaš sa zatvornim ili otvornim vratima u svojoj sobi? Zatvornim. Da li si nekad upila kese šampona ili balzam iz hotela? Jesam. Da li si uruškaš posteljinom kada ređeš u krevet? Da. Da li si nekada pocijepala leki plakat koji je bio zaljubljen negdje? Da. Da li voliš da pišeš beleške u svom telefonu? Da, obožavam. Da li si nekada istekla neki kupon iz časopisa i nikada nisi iskoristila? Uvijek, da, da. Da li bi nek... Da li bi te... Ajde! Da li bi te radije napadala veliki medved ili jato pčelo? Medved, brže. Da li imaš pege? Ne. Da li su uvijek nasmijene kada se slikaš ili kada te pita? Ne, nisam. Što najviše mrziš da radiš sa svog ljubimca? Da čistim govno. Da li si nekada brala koliko koraka prepepeže? Jesam! Da li si nekada išla u WC u šumi ili nekom nepređenom mjestu? Da. Da li si nekada išla u WC misleći da je prazno, u stvari je bio put? Da. Da li si nekada ikada plesala bez muzike? Jesam. Da li si nekada grizeš svoj obuku za vreme časa? Da. Da li si nekada spavala sa nekim u svom krevetu? Da. Koliki je tvoj krevet? Bračni. Koju pesmu si najviše slušala ove nedelje? Nemam pojma! Na jednu francusku! Da li misliš da je u redu za dječake da rase rozu boju? Da. Da li i dalje gledaš crtane filmove? Da. Koji film si pogledala u posljednjih 2-3 mjeseci da mi se najmanje dopao? Da mi se najmanje dopao? Uf, ne znam ime ako mi se najmanje dopao. Gdje bi zakupala i čuvala neko blago da ga posjeduješ? Pa ne mogu da vam kažem. Šta obično piješ dok večeraš? Sok ili vodu. Da li jedeš pijeleća kidilica? Obožavam. Koja ti je omiljena jela? Sushi. Koji film možeš pogledati iznova i iznova, a da pritom ne dosadi? Never Back Down. Poslednja osoba koja se podugala u obraz? Marija. Da li si nekada posmatrala parove? Da. Da li si ikada pozirala gola pred fotoaparatom? Ne. Kada je posljednji put bio da si nekome pripisala neko pismo? Pismo? Nemam pojma, ne znači. Da li možeš samo promijeniti ulje na auto? Pa mogla bih. Da li znaš da voziš auto? Ne. Da li si nekada bilo u situaciji kada je nestalo gorivo u automobilu i ko je tada vozi auto? Nisam. Kako sandvič najviše voliš? Sa jajima. Što najviše voliš da je za doručak? Ne, doručak. Kada obično ležeš da spavaš? Veoma kasno, po sadnje vreme 4 ujutru. Da li si lenja? Da. Kada si bila djeti, da li si se maskirala i išla u bijele babe, to je slično kao noć veštica? Znaš šta je tvoj horoskop? Još 2 minuta. Kineski znak. Znam, ja sam valjda zmija ili zec. Koji jezik znaš da govoriš? Srpski, francuski, engleski, španski. Da li se pretplaćuješ za neki magazin, misli se nekih mjeseci, bla bla. Sa kojom igračkom si najviše igrala kao djete? S plišnim igračkama i barbikama. Da li si tvrdoglava? Jesam. Da li slušaš Metaliku? Ne. Da li si ikada gledala na TV u seriju indijski, turski, španski? Da li se plašaš visine? Malo. Da li pevaš u autu kada čuješ neku da vracu? Da. Da li pevaš dok se tuširaš? Da. Da li smatraš da dobro plešeš? Ne. Da li si ikada videla uživo pravi pištolj? Da. Da li si nekada išla profesionalno slikanje? Da. Da li si ikada odgledala neki musical? Odgledala musical, jesam. Da li smatraš da je priprema hrane za Božić stresna i teško? Ne. Da li si nekada probala supu sa knedlama? Ne. Od čega najviše voliš da jedeš pitu? Jabuka. Da li si ikada poželjala da postaneš učiteljica, nastavnica, vaspitačica? Ne. Da li se veruješ u duhove? Zavisi. Da li ikada osjetiš adrenalin, ako jesi, kakav je bio osjećaj i gdje se to dogodilo? Ne znam, neću. Da li si nekada uzimala vitamine, misli se na to da li si neka pila? Da. Da li nosiš papuče? Ne. Da li nosiš bademantil kada se... Ne. Kako izgleda tvoja pidžama koju nosim dok spavaš? Mnogogodišnje, trenutno. Čiji koncert si prvi posjetila? Jedna Ilma, francuska nešto, neka glupost. Kako se zoveš? Nađa. Nike ili Adidas? Nike. Da li znaš od čega se pravi pašteta? Znam, nažalost. Kikiriki ili Suncokret? Suncokret. Da li si ikada čula za grupu Trans Bane? Ne. Da li si ikada pohađala časove plesa? Da. Da li već sada znaš kojim bi se profesijom bavila u budućnosti? Da. Dobro. Da li možeš da ubiješ svoj jezik na različite načine? Aha. Da li znaš engleski abecedu? Ja znam. Da li si nekada plakala od sreće? Da. Da li posjeduješ neke originalne CD-ove? Nekih izvođača? Ne. Da li posjeduješ neke stare ploče? Ne. Da li si ikada skoro opekla?
opet imala... Da, jesam, jesam, 20 sekundi. Da li si ikada bila zaljubljena? Ne. Na čiji koncert bi volila da ideš? Ne znam. Poslednji koncert na koji si bila? Ne znam, također. Vruć ili hladan čaj? Vruć. Čaj ili kafa? Kafa. So ili biber? So. Da li smatraš sebe dobrim plivačem? Plivačem, da. Da li možeš da zadržiš dah? Da. Da li si strpljiva? Da. Ne, nisam srpljiva. A tu, što je to bilo? Ne, 85. Oh my god! Hajdemo do kraja da odgovoriš. Ajde, puštam sad da vidim koliko mi još treba za do kraja. Ajde. Da li bi više volao da tvoje venčanje bude DJ ili neki band? Oh, band. Da li si ikada pobedila neko... Sorry, band i DJ, šta? Da li si ikada pobedila neko takmičenje? Jesam. Da li ikada razmišljaš o nekoj klasičnoj operaciji u budućnosti? Ako da, šta? Ne. Da li voliš više crne ili obične zelene masline? Ne volim masline. Da li umeš da pleteš? Umela sam kad sam bila malo sad. Da li posjeduješ kamen u svojoj kući? Ne. Sa koliko godina želiš da se udaš, otprilike? Posle 25. Da li smatraš da je u redu da su dva ljudi razvajaju koliko se ne slažu? Da. Da li smatraš sada da je tvoja prva simpatija ružna? Ne znam. Da li ti misliš i deliš sve dok ne dobiješ ono što si tražila? Ne. Da li imaš brata ili sestru? Imam. Kada se budeš udala, da li bi više žela da imaš muško ili žensko dete? I muško ili žensko. Koja je tvoja miljena boja? Crna. Da li nosiš čarape dok spavaš? Uvijek. Da li ti niko nedostaje sada? Da. To je to. I minut smo prešli. Dobro. Dobro, nije to toliko puno. A baš sam htjela da uspijem za 5 minuta, ali dobro, nije nije. A bila sam dobra pitanja. Baš. Da, zanimljivo. A ćeš ti? Ja. Are you ready? Yes. 3? 4, pa pusti. Ovdje taj. 3, 4, 7. Da li spavaš sa zatvorenim ili otvorenim vratima u svoj sobi? Zatvorenim. Da li si nekada ukrila kesete, šampone i vazom iz hotela? Da. Da li se šuškaš posteljom kada legaš u kuću? Da. Da li si nekada pocijepala neki plakat koji je zaljepljen? Jesam. Da li voliš da pišeš današnji telefon? Naravno. Da li si nekada isekla neki kupon iz časopisa nikad više koristila? Da li bi da te radije pojede medved ili jato pčela? U medved. Da li imaš pege? Ne. Da li si uvijek nasmijena kad se slikaš? Ne. Šta najviše mrziš da radiš za svog ljubimca? Ne, ljubimca. Da li si nekada brojala koliko koraka prepešačiš? Jasno. Da li si nekada išla u WC u šumi ili negdje ne treba? Jasno. Da li si nekada ušla u WC ili je neko bio njemu? Da. Da li si ikada plesala bez muzike? Jasno. Da li ponekad zagrizaš oko na neku času? Da li si nekada spala s nekim u svom krevetu? Da. Koliki je tvoj krevet? Veliki. Koju pesmu si najviše slušala ove nedelje? I love it when you call me, senorita. Da li misliš da je u redu za momke da nose roze boju? Da. Da li dalje gledaš četvrtne filmove? Da, Aladin. Koji film si posljednji pogledala u posljednje 2 mjeseca? I da ti se nije dopao? Gde bi zakupala ili čuvala neko blago da ga posjedeš? Već sam zakupala neko blago. Gde? Sa Anđelom, mojom drugom sestrom. Ajde, bre! Da, šta obično piješ dok večeraš? Mleko. Pileće grijeca, voliš li? Da. Koje ti je omljeno jelo? Ne znam. Koji film možeš da gledaš iznova iznova? Pet mil, da? A? Koji film možeš da gledaš iznova iznova? PSI Love You. Posljednja osoba koju si poljubila obrz je? Nađa. Da li si nekada posmatrala parove? Jes. Da li bi ikada pozivala gola? Ne. Kada je bio posljednji put da si nekom napisala neko pismo? Ne mogu vam kaže. Da li možeš... Zašto to ne znam? Da li možeš promijeniti ulje na auto? Ne. Da li znaš da voziš? Znam. Da li si nekada bila u situaciji kada je nestalo gore u automobilu koja tada vozi? Ne. Kakav sandvič najviše voliš? Bilo kako. Šta najviše voliš da jedeš za doručak? Topli sandvič. Kada obično legneš da spavaš? Kasno. Da li si lenja? Ja sam jako. Jel si maskirao za noćešća kad si bila djete? Maski bol sam moj, mene nije pod noj. Da. Šta je tvoj kineski horoskopski znak? Svidina svinja. Koliko jezika govoriš? Engleski, srpski, malo francuski, šalim se, malo španski i malo nemački. Da li se pretplaćuješ za neki magazin? Da. Sa kojom igračkom si se najviše igrala kao djete? Barbika. Da li si tvrdoglava? Ponekad. Da li slušaš Metalliku? Ne. Da li si ikada gledala seriju na TV-u indijske, španske, turske? Joj, sam obožavala. Lurasita Rubi. Da li se plašiš visine? Pa u poslednje vreme da, jako. Da li pevaš u autu kada čuješ nekog dobro pesma? Da. Da li pevaš dok se tuširaš? Da. Da li smatraš da plesećeš dobro? Da. Da li si ikada videla uživo pravi pištolj?
Da. Da li si nekada išla na profesionalno slikanje? Jesam. Da li si ikada odgledala neki musical? Jesam. Da li smatraš da je priprema hrane za Božić stresno teško? Ne, volim da priprema hrane. Isto. Da li si nekada probala supu sa knedlama? Da, možda. Od čega najviše voliš da ješ pitu? Višnje. Da li si ikada poželjala da postaneš učiteljica? Da, to je moj dream job. Da li veruješ u duhove? Da. Da li si ikada osjetila adrenalina koja si kakav bi osjetila? Da. Jesam. Da li si nekada uzimala vitamine? Da, evo sad upravo. Da li nosiš papuče? Da. Da li nosiš body mantle? Da. Kako izgleda tvoja pidžama koju nosiš od spaža? Obične roze neka. Koji koncert si prvi posjetila? A kako se zoveš? Arta Luka zvoga. Marija Mišić. A Nike li jadila se? Nike. Da li znaš od čega se pravi pašteta? Znam od zrbe. Kikiriki ili Suncegret? Kikiriki. Da li si ikad čula za grupu Tres? Da. Da li si ikada pohađala čas od plesa? Da. Da li već sada znaš kojim bi se poslom bavila u budućnosti? Da. Da li možeš da uvijek svoj jezik na različite načine? Da. Da li znaš englesku abecedu? Da. Da li si nekad plakala od sreće? Da. Da li posjetiš originalne CD-ove? Valjda. Stare ploče? Ne, ali bih volila. Išto. Da li si skoro opekla? Jesam. Da li si ikada bila zaljubljena? Jesam. Na čiji koncert bi volila da odeš? Rihanna. Posljednji koncert na koji si bila? Ne mogu sati. Vrući ili tvoj čaj? Vrući. Čaj ili kafa? Kafa. Soj ili biber? Soj. Da li sebe smatraš dobrim punačem? Solid. Da li možeš dugo da zadrži dah? Ponako. Da li si strpljiva? Nikako. Da li bi volila da na tvojom venčanju bude DJ ili neki band? DJ. Da li si ikad pobedila nekom takmičenju? Jesam. Da li razpiš nekoj plastičnoj operaciji? Ajde, pusti sad ovdje. Kako popiti? 89. Da li imaš da plešaš? Da. Da pleteš, pleteš? Da, da li posjeduješ kamen u svojoj kući? Šta? Ne. Sa koliko godina želiš da sudaš? 30. Da li smatraš da je u redu da se dvoje ljudi razvede ako se ne slažu? Da. Da li sada smatraš da je tvoja prva simpatija ružna? Da li cvistriš i dereš se dok ne dobiješ ono što se tražilo? Pa ne. Da li imaš brata ili sestru? Da. Kada se budeš udala, da li bi više volao žensko ili muško dete? Twins, ženski muško. Koja je tvoja omiljena boja? Roza. Da li nosiš čarape dok spavaš? Sad zimi da. Da li ti neko nedostaje? Da. 40. Ja sam brže čitala pitanja, moraš da priznaš. Brže sam. Ja nisam bagovala, blablablabla. Pa ja sam se malo zabagovala. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal! Na njihov kanal, bože, ja sam već... Imala sam neki komentar, sada treba se zove Anđela i Marija. And Marija? Ne, ja sam ovdje privremeno, žao mi je. U svakom slučaju, bye bye! Bye!